Miljana je obradovala svoje fanove objavo. Miljana Kulić nedavno je diskvalifikovan iz elite nakon što je samo inicijativno napustila reality. Mnogi su se pitali da li će se vratiti na ekrane, a sada je ona to i samo potvrdila putem svoje objave na Instagramu. Ona se obratila fanovima i konačno stavila tačku na spekulaciju u njenom velikom povratku. Dragi moji, vraćam se u elitu. Mnogi ste pisali da vam nedostaje, mnogi nemaju TikTok. 22 časa TV Pink. Volim vas, podržavajte me do pobede, napisala je Miljana. Ispod objave pomenula je majku Mariju Kulić, koja je nedavno izjavila da ne podržava njen povratak u reality. Da li se taj stav promenio ili je Kulić ipak uradila po svojoj volji, ostaje nam da ispratimo i saznamo.